bilo. Kako smo ga našli za sekundar? Bip, to je bilo. Brate, vidi, gde je Ajde, Ajdex! Gde ću da eksiram pivo? Ajde! Aj, nisam ja ti si alkoholičar, ovo je ogromno pivo, ja nemam... Što je alkoholičar, gledao sam ti klip kod Vavane, ja sam se napio, jebem te ja. E, pa dobro te pozvala na rođendan, u dobrim ste odnosima. Nije, a čekaj da te pitam nešto, hoćeš zvati Pajkovića i ovog Voškesta u na rođendan? Prvo pitanje, da li da ih zovem na Voškesta? Nemoj da ih zoveš, šta će ti oni? Što? Pa šta će ti Pajković? Ti nećeš da ih zovem na rođendan. Jasnije. Šta će ti Pajković i bye. A kontam da bi Pajković možda rekao, baki je kao tu i tu je rođendan, lupam, ja stavim u BG-u na vodi i dođe on, znaš. Nemoj, mani se, nemoj zvati. Misliš da mogu da naprave nešto loše na rođendan? A koji će ti oni kurac? Evo, pita Stericu, šta ti misliš? Zato što sam ih ja zgotivio. Ja sam ih zgotivio na podcast. A realno, šta ima da ih zove, jednom ih je vidio u životu. Bukom. Nisam jednom, vidio sam ih pet puta. Da, ali jednom si se ispričao s njima i sad odmah im veram. Upravo je Sterica, kao. Je, Sterica! Svaka čast za live-ove, brad, vidio sam ovaj, imaš dobre gledalce na TikToku, brad. Hvala, brad. Imao je po 5000 gledalca. Nije, imao je 7, ja mislim. Koliko, 7, 8? 8 i 7 i 8. Najviše. Bravo, brad. Mi ovdje jedva imam ja 1300, ti 7000. Jebote, i ja isto imam evo 2000 gledalca. Šalim se. Čemu pivo, brad? Kas, pa ti si mi rekao da uzmem pivo. I, ajde IRL stream negde, a? Šta, da idemo negde, svi zajedno? Pa, a dobro, ja film gledam u jebik. Šta je? Pa ne znam, brat, šta će? Aj sutra u live idemo negdje IRL. Chillamo. Dobro, ali ja streamam. Pa i ti streama, ja ću streamati. Nešto kao neki challenge, ko nađe više devojaka u knezu. Primer dajem. Pa kao dva pila. Karađorđeva. Strašno, brat, jedeš palačinke. Kaže, bolje IRL nego film. Ljudi, što IRL ili film? Ajde vidit ću. A gde sad da idem po gradu? Dobro, gde eksiraju, čekaj. Ne mogu da eksiram pivo, to se mi isprnje otvorio. Vidi, ako eksiraš pivo, doniram ti 5 subscribera. 5 subscribera je 25 euro. Pa, dobro. Ja eksiram pivo masking. Šta sam ja na TikToku uradio za 5 euro, ja bi to prihvatio. Ajde, gole. Mogu da eksiram, mogu da pijem ovako, znači. Ako ga eksiraš, doniram 7 subscribera. Pregovori. Ne mogu da eksiram, mogu ovako, znači. Jebi ga. Ne mogu da eksiram, to je jedno... Neće 40 evra, neće. Izvorno centrifuguju ovako, znači. Ono kad si radio kod nas na live-u centrifuguju, brat, užas. Evo, 50 evra eksiraš pivo. To je već ozbiljna cifra. Okej. Klimu da mogu nešto jače. Kaže jače. Da mu doniraš lava. Ej, lava. Misliš? Dva IRL live-a, to nije loše, majke mi. Nije popiće, ali ne mogu next, mogu polako. Ne možu. Koliko da polako popijem? Polako, ali daj jedan kišta. Polako. Jedino next 40 evra. 50 evra. 60 evra. Već si popio. Puno 60 evra, aj ti meni doviraš 60 evra da ja popijem pivo na X. Ti imaš love, brate, ja ovde, brate, otplaćujem kola dve godine. E, ja imam love, pa ti trguješ na berzi. Trgovao sam ranije. Da, eksiram, a? A što si ti u Austriji, brate, meni piše da si ti iz Austrije. A, ne znam zašto, je to do VPN-a? Botuješ. Nemam ja VPN-a, majke mi. Gle šorcu što sam uzeo, dobar. Možda si čak izgledaš kao pederski. Pederski, ali lijepo. Nije dobar, brate. Kod Šanera. Kod Šanera? Jesi stvarno imao 10.000 gledalca? Neko mi je boto, imao sam 5.000 pravi gledalca i onda je skočilo 6, 7, 8, 9, 10. Ali 5.000 je bilo pravih. To je dobro, to je odlično. I ko je izvukao auto? Ne, auto, 5 iPhone. iPhone, da. Brate, neki deca. Kidove. Kidovi. Ujevo te, neće tonirati, džava. Eto što vam priča. 5 subscribera, ali dosta? I ETH porasto, znaš? Za 20%. Gle ovo. Ethereum skočio, dobro.
Dobro, kaže. Galdanito bude prekinulo. Prekid saradnje. Kad će se desiti prekid saradnje? To je neko pitao. Prekid saradnje, ljudi, vrlo uskoro, prekid saradnje mene i Simija. Ko je pitao, onaj neki bucko na Mišeluku kad smo bili, a što se ti Simi nadružite, vi ništa više ne snimate, pita samo, odgovori ako hoćeš. Uskoro. Ajde, Manki. E, Simi nam film. Jel, zna neko od vas dobar horror film? Evo, Xilos. Jigsaw. Jigsaw, kako se kuca to? Imaš 9 delova, ali svaki je brutal. Ali je fuj, brate. E, to možda napraviš 9 dana, gledamo Jigsaw. Vjeruj mi. A šta je kao serija, pa kao svaki dan da gledam. Pa reci mi kako se zove tačno, kako Jigsaw, kako to da napiši? Kako da? Reci mi slovo po slovo, slovo po slovo. Znači? Pa ne zna, nije on vjerojatno. Ne znam. Jigsaw, ljudi, ako neko zna... Svi će pisati Simi pička ako ne doniraš. Svi će pisati Simi pička. To je Sava, gledao sam Sava, brate, gledao sam... Opio sam cijelo pivo. Gledao sam Sava, brate. Jesi čuo! Ljudi, ladno lik neće dirirati. Moraš Jigsaw da gledaš. Hiljada ljudi će ti pisati Simi pička. Aj ti meni doniraj. Ja ću donirati subscribe ako ti meni doniraš 7 komada. A od čega ti je ta rana? To sam bio video prošle live. Ajde piši J-I-G-S-A-V. U nargile. Simi pička, Simi pička. A čemu ljudi, aj jebat. Čekaj. Doniramo. Give su. A već sam ti bio donirao, brati. Jedan subscribe poslo 5 evra, nije loš. Pa ti se meni na YouTube uvijek donirao 50 dinara. Neka, brati, treba da ispuštuješ obećanje. Ljudi, koliko da doniramo Goldiju? Pišite komentare. Ja sam rekao da ću popiti brzo. Skoro next. Ja mislim da je pošteno 20 e. Ne znam. 7 tih subscribera. 7 subscribera. E, znam kako se piše. 7 subscribera donirao. Kaže, znam kako se zove Zezo. Ljudi, koliko da donirem Goldu, šta mislite? Pišite komentare tamo. Sve sam uvijek. Je, kad ti rođendan? Sljedeći mjesec. Čekaj! Mora da bude prvi trening. 11. juna ti počne rođendan. Jel' tako? Dobro, ali Stevane, nemoj ti da ekspozaš nešto ako sam ja tebi rekao ti iza. Meni je matura 13. Dobro, bez brige, vidjet ćemo ja kad ću ja slaviti to, nemoj ti da ga... Je, a koga zoveš trio devojaka ako hoćeš da kažeš za live? Jel ćeš zvati neke dobre influencerke? Pa, Anju i Biljanu, tvoja najbolja drugarica, ti njih baš gotiviš. Dobro, koga ćeš zvati? Nešto neće da donira. Upozorujem, jako lažem. Poslali smo poruku koja sadrži kod na vašoj registrovani broj telefona. Au. A što ja tebi doniram? Pa zato što si obećao i ljudi će pisat Simi pička. Ako ne donira. Evo kad donira sam ti. Ljudi, donirao sam Goldio. Donirao sam Goldio 100 evra, eto. Realno pošteno. Kako je 100 evra? Ajde vidi. Upozorno lažem. Šta si se hajpa toliko za 100 evra? Brate, zašto ne ja sad love, brate, otplaćam kola. Sada ćemo Goldio da donirem ovog 100 evra. Ljudi, dosta, realno, a? Hoćemo još? Ma kako, preko čega 100 evra? Sad čekaj, učitava. Radi meko, vodka ruska. Bolje preko fona, brate, ali preko fona je više para. Kaže, Simi je video da Ethereum skače, odmah daje pare. Odmah daje. Ako Ethereum skočio, ja ću se ubiti. Skočio je za 20%. Što si se smorio? Vidi se da je ispod toga koliko laže. A čemu ljudi, ovo je uvreda za putog. Putog je u krvi. Evo ljudi, donirao sam 100 vara, evo. Ti si na neki link. 5 subscribera, hvala brate za 5 subscribera, 25 evra, respekt. Si mi poslao 25 evra na moj live. I ide muzika, slušaj muziku. Dobar, dobar, odličan. Hvala brate na 25 evra. Šta ima zanimljivo na Omegle, šta ćeš ti radit još? Ja ću filmu ono. Idem da tražim još neke devojke, ali nema ništa danas, brate, znaš da smor.
Da, još meni samo Austriju izbacio, ne znam kako ste tebe našao. Stavi Ameriku, da bi bi našao. Stavi Ameriku, Brazil, ovo ono. Misliš? Ma ja... Ključi kiksi mi da se vidi. To sam ja njemu pre stavio Meksik. Opa! To bi bilo dobro. E, ali radimo i na stream uskoro. Ko više da vaja? Knez. Možemo. Samo je s konekcija zajebana za IRL streamove malo, znaš, pukne ti nekad. Ja ću povezati Discord na Discordu i krenem odavde stream, kontaš i onda idem do BGA i što, bit će dobro. Okej, okay, a malo je onda loši kvalitet. Ma, boli me kurac. Malo, ali... Ljudi, hoćemo da radimo neki Isus u Vilu da tražimo devojke. Mučenje Simija da donira, pa svaki put. Za 20 evra, sad će ti vratiti pare. Kaže, evo ide 5k botova na Goldie of Live. Čemu, to neki lik bota, jel? Da, me, pa meni... I da meni pozivaju da ja to radim. Kako to radim? Kaže, nek zove Bixi. Zvaće. I morat ćete, ja ću ovako da snimam tebe pa nju na rođendanu i morat ćete da ovako da pričate. Nema. Da izgledajte odnose, ili bar da bude neprijatno ako već nećeš da pričaš, znaš. Ja sam svake godine nešto radio, moram da smislim šta ću vam je. Prebi nekog. Prvo sam se napio, igrao sam fudbal i moram nešto treće opet. On svi steže. Golden Eater uključuje VPN. Ma ja... Ne znam, to mi se nešto sjebalo, uključio se VPN. Goldi je pijan ko đubre. Od jednog piva pijan, ljudi, da li ste mi normalni? Oko izmišlja pitanje. Da li ste mi normalni? Da, to je on izmislio, kao? Evo šta pišu ljudi, hejte. E, ovo je real, ovo nije fake, neko je u chatu napisao, čitaj mi ime da čuje Simi kako se zovem, ili se zove na kiku Simi Peder. Pozdrav za Simija Pedera. E, brat, Gold je alkoholičar, jeste, brat. Što... Miksi, uuuu, sad ću zvati. Koga? Svijem, zovem Biljana. Pa zovi priča, ti si ima, ja ne pričam si ima. I, ti, zovem ljudi Miksi da priča sa Simijem. Ujebote, samo što pali sa slonice. Ovo kaže, me Simi hoće da priča s tobom, a? Nemoj ti priča s njima 1-2-1. Ajde, ovaj se. Nemoj, beži, ajde. Ajde, priča s Bixi. Ne mogu, pa sledeće. Ljudi, Simi se ladno na live usro neće da priča s Bixi. Neću, pa šta imam da priča s njima? A možda neka vaša prošlost je, brate, znaš, neke stvari treba da se promene u budućnosti. Vezane za vašu prošlost. Simi, Biljana ti je dala korpu, pa zbog toga da, nemoj da je zoveš. A izvinit će ti se ona, ajde. Nemoj, ajde. Ne zovem? Ajde, molim. Ajde, molim te. Kaka si čovjek. Jel? Ovdje rekao da pomijem, E, si pio pre toga, brat? Nisam. Da zovem Bixi, ja? Ljudi gledaju live iz 3 sata, pitu da... Da zovem Bixi. Pa zove ti ako hoćeš pričati s njom. Vidio si broj, majmune. Nije. Biljana. Zajem. Ne. A kako da mu porišem? Si, možeš... Zajem, ali molim te da pričaš za hype, veruj mi, to je dobro za... Kao kik, posjetite nas. U fazonu tvoje kik, jebente. Svi klipujte. Brati, ti ako hoćeš nazoviš, šta da ti kažem? Zajem, Biljana. Nemoj da zoveš, Biljana. Rekao si. Kako se daćeš? Ja rekao da hoću. Govorite, kik, posjetite nas. Gledajte kik pozitivno, zvolite se javim, ajde se javim. Preko je da sam nespojil tako nešto. Šta? Da si nestao? Ne, preko je da sam, ne znam, sletao s puta. Nešto je preko. E, pa možda je sa dečkom. Možda se cepa sad. Šalim se, šta, moro sam bacio. Dobro. Ne javlja se. Pa ja kad bi... A, zove, hoćeš da se izviniš. Šta imam nje da se izvinim? Šaj se, brate, to je vaša stvar, ja ne zalazim u to. Tvoji fanovi kažu jedno, njeni kažu drugo, ja vas oboje gotivim i mislim da je stvari oko koje vi niste dobri jako glupa i da je to bukvalno zanemarljivo i to je to. Samo trebate da budete svi dobri. Ko, ja i Vavana? Aj, Biljana i svi zajedno da se družimo, brate, da napravimo preživljavanje u šumi. Nema potrebe! Je li to dobro? Pa ne znam. A si uporan, brate, što? Svi da budemo ponovo dobri.
Svi možeš da prokočiš, vidjet ću. Skipo je alkoholičara. Ej, idem tražiti devojke. Ono, ajde, vidimo se, brate. Ajde.